Dobri moji, sada ćete da čujete šta kaže Milica poslije poljubica. Poljubac, pa dobro, isečen je deo, dobila sam klip pre toga da ona priča Ivanu Marinkoviću, tako da eto, malo terzi sada, ne idu ti naslovi u prilog i tako dalje. Danas je izašao naslov da je da je Terza nju opipao, da. Ona pipila, ona njega i tako dalje. Meni se samo ne sviđa zato što on ne želi da se skloni od devojaka generalno. To je njegov problem. On je toliko siguran da ja sam toliko prekucala taj reality, da sam to toliko gledala, da to toliko kapiram, da to kao toliko okay. Znam kako izgleda. A ona ne kapira, dalje. Slušajte sad ovo što on kaže. Je... Sad slušajte ovo. Vidjet ćemo. Pa naravno, ja vratu snimao, on ih hvali i tako da dalje. Što nećete, nije ništa uradio. Pa dobro, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, on voli da švera. Neću sigurno budem s njim ako se budeš valavio s nekom i tako dalje. Pa dobro, ali ovo je sve meni nekako, sad u ovom trenutku neka igra. Evo, znači, ovo sve što smo mi čuli, je igra neka Ivani. I šta unutra? Sad čujte ovo, sad dalje kad dobije napad. Nije svestan kako gleda na neke stvari. Da. Ovo i to i on isto kaže, tako da eto. Da, da. Ovo ponašanje nije baš primjer za Taru. Da, da, da. Molim? E, znači nije primjer. Nije primjer, pa šta moliš? To je tako. Pasovima. Pa sada, i onda su to upotrebile na neki drugi način, da. Znači kroz svoju harizmu, neku energiju, to su to plasirale. A ako prate, pevaš kao Marija Šerifović, onda ne moraš da ličiš ni našto, tako da, eto. Čuj, kako je vrijeđa, ona ovdje malo je povrijedla, znači koliko god, dobro, ona je trudna, ali tu ima teški riječ. Urađen i tako dalje, mislim, hit. Tako da postigla sam cilj, dobro. Postigla je cilj, to je znači najvažnije. Postigla je cilj da se priča, ali šta dalje? On voli drugu, šta sad? To je kaos. Kada smo mi ušli, ja sam njemu rekla da on ako bude došao i bude planirao da dođe tamo i da nađe neku novu devojku ili nešto, mislim, a da planira da izvodi nas iz bolnice, da to može da zaboravi. Realno vam kažem, tako da eto, vidjet ćemo šta će da se desi u budućnosti. Tako da, vidjet ćemo, samo polako, ljudi, kako ste tako smirana, zato što nemam što da ne budem smirana, ljudi, šta vam je. Zašto da ne budem? Zbog čega da ne budem tačno? Lepo je danas Terzi rekao da je stavio kate na zara. Ne nosim prste, nove, ne nosim. Da. Što postoji našo za rođendan. Eto, čuli ste, znači, ona je izbacila prsten, ne misli više da ga čeka, a ući će sigurno u reality. To je Milica rekla, neće više, trudna ulazi da napravi kaos. Tako da, što se tiče Uroša, kaže mi neke like da si još sa onim Seljom. Sa kojim Seljom, to mi objasnite, zašto prozivate ljude na kontu toga odakle su? Ja recimo nikad ne bih prozivala nekoga na kontu odakle. Evo Jovana iz Pršića pa živi na Karaburmi na vodi. Tako, ja sam seljačko dete. Evo, neko kaže, tva seka je bila najjača, da, revizorka, tu je revizorka. Ja se to zvezda nije pojavila sinoć, nije se pojavio, njemu se može, on ima 400.000 honorar, tako da njemu se može, ako ga kazne, nema veze. Jure me kuje, egzotične, kada sam mrtva pije. Ajde, ovdje da nam ovo bude posljednji meč, a? Za danas. Pa za danas, sutra ćemo novi. Normalno. Ovako, samo da vam kažem. Pošaljite mi na Instagramu sve u vezi TikToka. Pošaljite mi stvari.
u vezi TikToka. Hoću da snimam emisiju, zanimljivo mi je to. Milica blokira ovo Gorana, ma koga jebe, nemojte to čitate. Ne, zašto ja ne mogu da ispratim sve. Šaljite to, onda tapkajte, šerujte, giftajte i tako dalje, sve to što ide u sto. Jovane, ja ću vam biti tu. Kad ćemo snimamo live ponovo? Sad snimamo, sutra. Kad? No, sutra isto, oko 9.10, pošto ja sam u Grčkoj pa mi je drugačija zona. Drugačija je vremena zona. Snimajte, pratite, mogu da stavim ako želite nam poslijete pitanja, pa ću onda ja da držim drugi telefon i tako da govorim Jovani pitanja, pošto njoj treba malo vremena da zapamti šta treba da se dešava. Normalno, ipak si ti ovde ovaj, mozak, elokvencija i sve moguće. Šalim se. Ja, tako da, eto, Jovana, ja tamo možemo ovde zajedno da učimo i ona i ja, pošto ni ona ni ja dva duduka ne znamo da nas ne deru ovde ljudi ko budale, da nam se ne smeju, što bi Jovana rekla. Smeju tako, se, da. Imam PayPal, ljudi, ali mi nije povezan. I oca i neca mi šalju 4 ruže, hvala puno. I oca i neca su ti tu sve vreme, oni su ti ozbiljni, brate, ono. Sve vreme su i oca i neca i bili su svih 10,5 meseci uz mene i uz Nemanju, tako da hvala stvarno puno. Pitaj Tamaru TikTok da ti objasni oko live-ova. Nema da bučirala, je. Ne mogu da je pitam samo kako se, ne znam da li da se izražavam tako, a? Aj, za kraj. Ne znam da li da je pitam kako se drk preko gađa. Umiram, kurac. Tako da, eto, otprilike to je to. Juče nam, sutra budite tu, stavit ću vjerojatno što nas pitate i ljubimo vas. Ništa, idem, ne znam da idem. Kako da izađemo? Pa ništa, imaš gore ovaj okrugao desno gore. Kada smo mi ušli, ja sam njemu rekla da on ako bude došao i bude planirao da dođe tamo i da nađe neku novu devojku ili nešto, mislim, a da planira da izvodi nas iz bolnice, da to može da zaboravi. Realno vam kažem, tako da eto, vidjet ćemo što će da se desi u budućnosti. Tako da, vidjet ćemo, samo polako, ljudi. Kako ste tako smirana? Zato što nemam što da ne budem smirana, ljudi, šta vam je? Zašto da ne budem? Zbog čega da ne budem tačno? Lepo je danas tvrđa rekao da je stavio kata nazad. Ne nosim prsten, ne nosim. Da. Ču postoji nešto za rođen dan. Eto, čuli ste, znači, ona je izbacila prsten, ne misli više da ga čeka, a ući će sigurno u reality. To je Milica rekla, neće više, trudna ulazi da napravi kaos. Kada smo mi ušli, ja sam njemu rekla da on ako bude došao i bude planirao da dođe tamo i da nađe neku novu devojku ili nešto, mislim, a da planira da izvodi nas iz bolnice, da to može da zaboravi. Realno vam kažem, tako da eto, vidjet ćemo što će da se desi u budućnosti. Tako da, vidjet ćemo, samo polako, ljudi, kako ste tako smirana, zato što nemam što da ne budem smirana, ljudi, šta vam je? Zašto da ne budem? Zbog čega da ne budem tačno? Lepo je danas tvrđa rekao da je stavio kata nazad. Ne nosim prsten, ne nosim. Da. Ču postoji nešto za rođen dan. Eto, čuli ste, znači, ona je izbacila prsten, ne misli više da ga čeka, a ući će sigurno u reality. To je Milica rekla, neće više, trudna ulazi da napravi kaos. Thank you.
vidite vi. Slušajte šta ona kaže. Ne nosi više ni prste. Pa čestitku će dobije svakako, tako da eto. E, kad ću ja da komentarišem tako što vidim da je videla sve što se dešava i tako dalje. Vidite, to su sve stvari koje ne zna. Šta žena trudna da radi? Koga zajebavate vi svi, vi imate priču koju planirate, naravno. E, sada dolazimo na to, ovo sam čekao. Da li ona ovo sve isplanirala? Da li je on ovo sve isplanirao? Kažu da će ona ući, da će se poroditi tamo, da će neko treći onda biti tog djeta, saslušajte ovo. Naravno da ima plan. Eto, sve ste čuli. Znači, sve su to stvari koje vas čekaju ubrzo. Sve se vrti oko ljubavi, voliš, ne voliš, kako posiješ, tako zvonim. Sad slušajte ovo dalje. Da, terze. E, sad slušajte ovo. Naravno da on svestan već situacije, ali on misli da kapiram reality. E, sad oni kažu kapiramo reality. Šta to znači? To je ona čuvena riječ. Ko puj pike ne važi, mi igramo reality, a volimo se, ne volimo se, nećemo se voliti. Ne, ljudi, to tako ne može. Kada smo mi ušli, ja sam njemu rekla da on ako bude došao i bude planirao da dođe tamo i da nađe neku novu devojku ili nešto, mislim, a da planira da izvodi nas iz bolnice, da to može da zaboravi. Realno vam kažem, tako da eto, vidjet ćemo šta će da se desi u budućnosti. Tako da vidjet ćemo, samo polako, ljudi. Kako ste tako smirana? Zato što nemam što da ne budem smirana, ljudi, šta vam je? Zašto da ne budem? Zbog čega da ne budem tačno? Lepo je danas teži rekao da je stavio katanac. Ne nosim prsten, ne nosim. Da. Ću postati nešto za rođendan. Eto, čuli ste, znači, svak. Ona je izbacila prsten, ne misli više da ga čeka, a ući će sigurno u reality. To je Milica rekla, neće više trudna ulazi da napravi kaos.